Nisi mi se sviđao na početku nikako. Nemo kaže. Kad si rekao, kad su te pitali u igri, sjećaš da ti početka ja? Kad su te pitali u igri istine, koja ti se sviđa devojka, ti si rekao ja. I ta sam se kao svidio. I ja sam tebi tad svidio. Ne, ja sam se tebi svidala, ti meni ne. I onda? Onda si mi rekao da bi me razvalio. Ja. Sam rekla, ne dolazi u obzir, da, seo si ispred mene i rekao si mi u lice. Gde je to? Napoj, to mi se dvama, bilo je ljudi. Da, to se sveća. Ja rekao, nema šanca, šta ti je, šta lupaš ti? I? I? Ja ne znam kako sam zašla u tvom krevetu. Pijena priča sam. Hm? Napravila sam se priča. Da, da. Zavio si mi pijen. Da još sam tebe zavolio, nisi mogla. Nije ovo pa nije. Ne, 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 stvarno si pratio moj krevet, šta radio? Da, jer ako ste bimo seks sa mnom, pitali ste i listinu. Ospravo si. Gde je bilo se? Pa da, to si rekao. Da si uradio, a si rekao. Ja bih volio da se vratimo na početak reality, jel ma da se snuvamo? Ne, ne, ne. Ja bi. Ne. Za duše nismo dugo čekali, no? Kad smo se ti snuvali nikad? Početak. Nismo, nismo. Pa nismo, vrati. Kako nismo, ali što ti kreći, ja spam. Ko to? I onda se navadila, dolazim svako veče. Da? Kako ne? No, gde je to? Bilo mi dobro i onda, hoće još. O Bože, možda se nisi dobro pokazao, ne bih dolazila u tvoj krevet, a? Ja ti nismo imali ni seks pomoći. Pa dobro, mazili smo se. Sočno. Vidite će mi ponavljeno. Daj Bože. Sjeću Božić, za Božić ovaj budu. Kako znaš? A? Ja ću za Božu da te pustim što ti budeš. Da, hoću da ti kažem kako ćeš ti u nedelju. Kako znaš, kako ćeš ostati u mene, ja se bojim. Neka, neka. I onda nećemo spavati sutra, sutra sa novinovanima. Ja smijem onda razgovarati. To je uveče, tek to uveče. Pa znam. Ja ću ti izaći, molim, mogu. Božu ću da čekam do 12 sata. Ne možeš. Mogu, ja ću izaći. Svi. Čekao dva dana. Ne, ovo brate. Neću, brate, rekao sam ti, ja ću da odvojim sam. Razumi me, jebate. Pa idi, pa idi, plaći, sutra ćeš, dođi sutra. Sutra ne može, ne znam da ti pričat, ne.
može, brate, razumi me, jebote. Što ne znači ovdje, ne može. A brate, idi lezi, jebote, šta ti je pustimo? Pa pustimo, hoću da budem sad, razumi me. Ko brata te voli, ko brata te voli. Teraš mi sram te bio. Ko drugara me razumi, ko drugara, ko brata. Sram te bio. Razumi me, brate, što spava, ko brata te voli. Nisam ni mislila da sam biti. A da mora razumije što ti je. Kako ja sam biti. To je da mogu uđeš u kreat i već. Kako radim da te nekako da želim da te da dajem se vidim. Šta? Šta? Da razumeš me ti. Odmori da. Yeah.